prepodobni otac Justin Popović nad tajnom pšeničnog zrna. U svakom momentu svom čovečija ličnost je strahovito složena, strahovito beskrajna. U tome je i opasnost biti čovek, u tome i gorčina. Čovek je gorka tajna, neobično gorka. Ko ne veruje, neka proba i uveriće se. Mnoge je ta gorka tajna otrovala, mnoge doludila i samoubistva dovela, mnoge u neizlečiva bogoborce pretvorila. Ona je i Dostojevskog trovala, no nije ga otrovala. Ona je i Dostojevskog do samoubistva dovodila, no nije ga ubila. Ona je i Dostojevskog u neviđenog bogoborca pretvorila, no nije ga osatanila. Svirepo mučan njome, Dostojevski je kroz svoje antiheroje na sve moguće načine pokušavao da je zasladi. Primenjivao je sva ljudska sredstva, no posle svakog od njih gorka tajna postala je još gorčija, još užasnija. Kada su sva ljudska sredstva bankrotirala, kada je sve ljudsko pretrpelo poraz, Dostojevski je bio primoran da ostavi čoveka i čoveko Boga i potraži Bogo čoveka. Tražio ga je svuda, no našao ga je u pravoslavlju. I na veliku, najveću radost svoju otkrio je da u presvetloj ličnosti Bogo čoveka Hrista gorka tajna čoveka postaje slatka i blaga. To svoje radosno otkrivenje Dostojevski je ovaplotio u svojim hristevočežnjivim i hristolikim herojima. Svi oni tajnu čoveka preživljavaju kao slatku tajnu, kao blagu vest. Svi oni jedno pokazuju i jedno dokazuju. Čovek je slatka tajna Božija. Oni to pokazuju i dokazuju ne teorijski, ne racionalistički, ne scholastistički, već opitno eksperimentalno životno. Oni su neobično žive ličnosti pune hristolike sadržine i hristolike delatnosti. Prosledite do dna njihovu dušu, njihov um, njihovo srce, njihova dela. Svuda ćete kao tvaralačku silu naći lik Hristov. Njihova hristolikost je očigledna i nepobitna činjenica. No kako su oni došli do te hristolikosti? Kako su postali hristoliki, kako su uneli u sebe lik Hristov i načinili od njega sadržinu i oblik svoje ličnosti. Kako su formirali sebe po liku Hristovom, da bi odgovorili na ova pitanja, ne sablaznivši se od Dostojevskog, neophodno je podvrgnuti psihološkoj analizi Dostojevskove hristolike ličnosti, pronaći sastojke koje ih sačinjavaju i zakone koje njima vladaju. Ove su ličnosti vrlo složene i ne podilaze ni pod kakvu racionalističku analizu, jer je duša njihova izatkana od hristolikih vrlina, vere, molitve, smirenosti, krotkosti, ljubavi, nade, dobrote, milostivosti, pravednosti i drugo. Pre no što postane sastavni deo same duše, svaka od ovih vrlina izaziva u duši vrlo složen psihički podvig i proces. Sve ličnosti čovečija učestvuju u tom podvigu. Sa velikim i postojanim naporom i trudom ona postepeno usvaja svaku od hristolikih vrlina dok najzad ne postanu organski deo njene suštine. Sav život ličnosti ulazi u hristočežnjev podvig i ličnost se nalazi u neprekidnom samousavršavanju po liku Hristovom. I po pravoslavnim podvižnika i svetitelja stvarali su sebe tim putem. Mnogo čoveknim opitom svojim oni su stvorili naročito upitnu nauku, nauku o duhovnoj samodisciplini, o samousavršavanju, nauku o moralnom preporođaju čoveka. Centar te nauke je lik Hristov. Ka njemu se ide kroz mnogobrojne hristočežnjive podvige. Sva čovečija ličnost neprestano gravitira ka njemu, otima se ka njemu dok se najzad ne sjedini sa njim i postigne svoj apsolutni smisao i završnu punoću i blaženstvo. Dostojevski, koji je preživao bankrotstvo svih čisto ljudskih zapadnoevropskih sredstava za rešenje problema ličnosti, nalazi da jedino ova opitna pravoslavna nauka
daje sredstva za njegovo pravilno rešenje i za razvijanje ličnosti do punog i apsolutnog savršenstva. On veli sve tajne kako dovesti sebe do savršenstva i bratstva date su pravoslavljem i njegovom disciplinom, samousavršavanje. On tvrdi da je Hristos i samousavršavanje osnov svemu, da je lično samousavršavanje ne samo početak svega, već i produžetak i završetak svega. To je put Hrista i pravoslavlja, put stare hrišćanske crkve. U pravoslavlju se sve svodi ne samo na lično samousavršavanje. Sve moralne ideje i ideali, sve socijalne ideje i ideali osnivaju se na ideji ličnog apsolutnog samousavršavanja. Ova ideja moralnog samousavršavanja niče iz mističkih ideja, iz ubeđenja da je čovek večan, da je tajanstveno vezan sa drugim svetovima i sa večnošću. Putem neprekidnog samousavršavanja i uzrastanja ka presvetlom i večnom liku Hristovom, ljudi su od sebe stvarali bogoljude, od grešnika svetitelja. Svetitelji su prošli taj put da bi i mi njime pošli. Svetitelji svetle, svima nama put osvetljavaju, veli Dostojevski. Oni su pozitivni karakteri neiskazane hrastoće i moći. Oni su ideal za sve, oni su vođe i mi treba da smo vođeni od njih kao bludni sinovi. Za Dostojevskog, svetitelj je najpozitivniji i najbolji tip čoveka, najdivniji i najpuniji izraz svega što se čovek zove. Zato Dostojevski još izrana studira psihologiju svetitelja, upoznaje se sa tajnom njenom i čežnjivo istražuje njene najsubtilnije zakone. On ima najveće molitveno divljenje i ljubav za svetog Tihona Zadanskog, ruskog svetitelja iz 18. vijeka. Za njega je sveti Tihon pozitivan ruski tip koji ruska literatura istražuje. Opisati svetog Tihona, učiniti ga literarnim tipom, pozitivnim tipom ruske literature za Dostojevskog postaje zavetni ideal. Godine 1870. on planira braću Karamazove i piše majkovu. Možda ću uspjeti da stvorim jednog veličanstvenog istinskog svetitelja. Verovatno, ja nijukom slučaju neću stvoriti, već predstaviti, opisati realnog Tihona, koga odavno čuvam u skrinji srca svog. No ja ću smatrati kao veliki uspjeh i to ako budem uspio da dam tačan, veran opis. Da bi što uspešnije ostvario svoju zavetnu misao, Dostojevski obilazi ruske manastire. Posećuje i izučava savremene mu podvižnike, duhovne starce, posećuje čuvenog optinskog starca Amrovisija i uspeva da nam u licu starca Zosime predstavi pravog svetitelja. Tip hristolikog pravoslavnog svetitelja neobične krasote i čari. On vrlo liči na svetog Tihona i na starca Amvrosija, koji je zajedno sa optinskim starcem Makarijem poslužio Dostojevskome kao živi original za tip starca Zosime. Nema sumnje, starac Zosima je pozitivni lik Dostojevskog, u kome on daje pravoslavno rešenje problema ličnosti. Za njega je starac Zosima svetitelj i kao takav ima istinu, čuvar je istine Božije. On je sveti, u njegovom srcu je tajna obnovljena za sve ljude. Ona moć koja će na kraju krajeva ustanoviti pravdu na zemlji i sve će biti sveti, ljubit će jedan drugog i neće biti ni bogatih, ni bednih, ni nadmenih, ni uniženih, već će svi biti kao deca Božija i nastupit će istinsko carstvo Hristovo. Svetitelj duhovni starac zna šta je u čoveku, zna tajnu čoveka. Opitno zna tajnu preporođaja svake ljudske ličnosti. Izlažući ulogu duhovnih staraca u pravoslavnoj crkvi, Dostojevski se pita. Šta je to starac? I odgovara. Starac je čovek koji uzima vašu dušu i vašu volju u svoju dušu i svoju volju. Izabravši starca, vi se odričete svoje volje i sa potpunim samodricanjem predajete njemu na potpunu poslušnost. Tu probu,
Tu strašnu školu života čovek prima dobrovoljno, u nadi da će posle duge probe pobediti sebe, ovladati sobom toliko da bi najzad pomoću doživotnog poslušanja mogao dostići savršenu slobodu, to jest slobodu od samog sebe, izmeći udeo onih koji sav život prožive, a u sebe i sebi ne nađu. Ova ustanova, to jest starčerstvo, nije nešto teorijsko, već je na istoku izvedeno iz hiljadugodišnje praktike. Ono je oprobano i hiljadugodišnje oruđe za moralni preporođaj čoveka od ropstva ka slobodi i moralnom usavršavanju. Omiljeni heroj Dostojevskoga, 20-godišnji hristočežnjivi Aljoša, očaran hristolikom ličnošću starca Zosime, ostavlja sve. Dolazi ka njemu u manastir i u njemu nalazi izlaz za svoju mladu i nežnu dušu, koja se otima iz mraka svetske zlobe ka svetlosti i ljubavi. On živi u samoj ćeliji starca Zosime, vaspitava se u njega, prolazeći podvik potpunog poslušanja. Stara Zosima postepeno preuređuje njegovu ličnost, formira je po liku Hristovom, ispunjava je hristolikim vrlinama i pomoću njih uzrasta i razvija bogoobraznu suštinu Aljošine duše. Tajna starca Zosime je u liku Hristovom. Pomoću njega on otkriva u duši svakog čoveka ono što je hristočežnjivo i bogoobrazno, što je besmrtno i večno, i na tome zasniva preporođaj čoveka. Suština ljudske ličnosti je u bogoobraznoj besmrtnosti duše. Sjediniti tu besmrtnost sa besmrtnim Bogom smisao je i cilj ljudske ličnosti na zemlji. To se postiže hristočežnjivim podvizima, od kojih je prvi vera. Sa verom počinje pravi život ljudske ličnosti, život besmrtne bogoobrazne duše. Vera izaziva potpun prevrat u sfere ličnosti, potpunu promenu sadržine i vrednosti njenih. Čovek odbacuje sve ljudsko i smrtno što je dotle smatrao kao smisao i cilj svoga života. I besmrtni bogočovečanski lik Hristov usvaja za smisao i cilj svoje ličnosti. Vera je vrlo složen podvig, no po Dostojevskom, odnosno pravoslavnom shvatanju, vera je jasan određen hristočežnjiv podvig koji svu čovečju ličnost stavlja u pokret. Upravlja je ka liku Hristovom i pobuđuje da se njemu bezrezervno preda i potpuno sjedini sa njim. U takvom shvatanju vere Dostojevski je neobično određen i odlučan. To njegova schema vere dokazuje i svedoči. Schema vere pravoslavlje sadrži u sebi lik Isusa Hrista. Otuda, verovati pravoslavno, biti pravoslavan, znači preživljavati pravoslavlje, to jest lik Isusa Hrista kao sadržinu i smisao i cilj svoje ličnosti. U tome se i sastoji sva vera koja je jedina u stanju da čovečijoj ličnosti u svoj tvari da bogočovečanski smisao. Ili takva vera u lik bogočoveka Hrista ili sve spaliti treba, jer je bez njega sve očajnički besmisleno i tragično. Do takve odlučne dileme došao je Dostojevski boreći se mučenički za smisao i cilj života. Pravoslavnim podvigom vere čovek vaskrsava sebe iz groba egoizma. Egocentrizam svoga razuma, egocentrizam svoje volje i srca pobeđuje hristocentrizmom podviga vere. Razum je nešto što treba savladati. Razum ljudski ovakav kakav je ograničen, grešni, egoistični, nadmeni. Treba ga savladati i pokoriti razumu čistom, bezgrešnom, beskrajnom, večnom, razumu bogočovečanskom, Hristovom. To je prvi zahtev pravoslavnog podviga vere. Po uverenju Dostojevskog, posjedovanje razuma, saznanja, nauke nije najviša stvar, već je posjedovanje vere u bogočoveka Hrista i u zagrobni život. Neverje je stoga i svojstveno čoveku što on stavlja razum iznad svega, no pošto je razum samo čovečijem organizmu svojstven, to on ne može i neće da razume život u nekom drugom obliku.
to jest život posle smrti, i stoga ne veruje da je taj život viši. Sa druge strane, čoveku je već od prirode svojstveno osjećanje sumnje i prokletstva, jer je čovečiji razum tako udešen da on stalno ne veruje u sebe, ne zadovoljava samog sebe, i stoga je sklon da svoju egzistenciju smatra za nedovoljnu. Otuda dolazi težnja ka veri, u život sa one strane groba. Očevidno, čovek je prelazno biće i njegova egzistencija na zemlji nesumnjivo je proces ili neprekidno bitisanje jedne larve koja se pretvara u leptira. Čovek je prelazno biće, no on postaje prolazno biće. Ako podvig vere ne probije čauru svoga egoizma i ne sjedini se sa bićem neprolaznim i večnim, ili drugim rečima, čovek je zrno koje samo onda mnogo roda rodi ako umre. Zaista, zaista vam kažem, ako zrno pšenično pavši u zemlju ne umre, jedno ostane, a ako umre, mnoga roda rodi. Tajna čoveka je kao tajna pšeničnog zrna. Ako čovek uvuče u sebi u čauru isključivog samoljublja i zaključa sebe u njoj, jedan ostane, sam i usamljen ostane, sasuši se i ugine. A ako podvigom vere zrno Hrista, biće svog poseje u Hristu i umre u Hristu, onda oživi i mnoga roda rodi. Koji ljubi dušu svoju izgubit će je, a ko mrzi dušu svoju u ovom svetu, sačuvat će za život večni. Takva objašnjanja tajnu čovečijeg bića Hristos tako objašnjava i Dostojevski. Sav njegov roman Braća Karamazovi nije ništa drugo do proročki vidovito objašnjenje gore navedenih Hristovih reči iz 24. stiha 12. glave Jovanovog evanđelja. On je zato ove spasiteljeve reči stavio kao moto ovog svog romana. U njima je ključ za Dostojevskovljevo objašnjavanje tajne čovečijeg bića. U podvigu vere umire sav čovek da bi u Hristu oživeo večnim životom. Čovek umire da bi oživeo. Takva je anatomija vere. U podvigu vere umire i razum, no umire da bi preporođen i prerađen verom dobio svoj besmrtni, svoj večni smisao u Hristu. Prvi zahtev vere je ne veruj razumu svom, čoveče. Mrzi razum svoj, dušu svoju, mrzi svega sebe. Jer dok ne uzmrziš sebe, nećeš zavoleti Hrista. I čovek mrzeći sebe, dušu svoju, razum svoj, dolazeći do posljednjeg očajanja i vapije svim bićem svojim. Ništa, ništa svoje neću. Neću čak ni razum. Ti si jedini, ti samo. Uostalom, ne moja, tvoja volja neka bude. Trojice jedinice, pomiluj me. Verujem, usprkos ječanju razuma, verujem upravo zato što u samom neprijateljstvu razuma prema veri moje vidim zalog nečeg novog, nečeg nečuvenog i nečeg najvišeg. Ja se neću spustiti u dubo doline razuma, ma kakvim me baucima plaši on. Ja sam već video da ostajući sa razumom propadam. Ja sada hoću da budem bezrazumni. Zatim podigavši se na novi stepen, osiguravši sebe da ne skliznem u racionalističku plitkoću, ja govorim sebi. Sada ja verujem i nadam se da ću shvatiti ono u što verujem. Sada ja neću beskonačno i večno prevrtati i konačno i vremeno. Sada ja vidim da je moja vera izvor višeg razumevanja i da u njoj razum dobija svoju dubinu. I odmarajući se od podnesenih napora, ja spokojno ponavljam San Semlom Kenterbreškim Credo ut intelligatam. Sada ja znam zato što verujem. I rekavši to, prelazim na treći stepen. Ja razumem veru svoju. Ja vidim da je ona klanjanje Bogu poznatome. Da ja ne samo verujem, već i znam. Granice znanja i vere spajaju se. Pregrade razuma gube se, iščezavaju. Sav se razum pretvara u novu suštinu. I ja, radostan, kličem. Intelligo ut credam. Hvala Bogu za sve. Sada vidimo kao kroz mutno staklo u zagoneci i onda ćemo licem ka licu, sada delimično znam, a onda ću poznati kao što sam samog
sebe poznao. Pravoslavnim podvigom vere čovek svu ličnost njegovu predaje Hristu. Pred svetlim likom njegovim smirava gordi um svoj i volju i srce i žeravično osjeća siromaštvo duha svog pred beskrajnim bogatstvom duha Hristovog. Oslobađa sebe od tiranstva stvari, od bogoboračku i čovekoboračku gordo svoju iskorenjuje hristolikom smirenošću. U takvom podvigu smirene vere Dostojevski je video rusko rešenje prokletog problema ličnosti. Zato je u svojoj puškinskoj reči apostolski plemenito prizivao rusku inteligenciju ovome podvigu. Smiri se gordi čoveče i pre svega slomi gordost svoju. Smiri se pusti čoveče i pre svega potrudi se na rođenoj njivi. Nije istina van tebe, već u tebi samom. Nađi sebe u sebi, počini sebe sebi, ovladaj sobom i vidjet ćeš istinu. Nije ova istina u stvarima, nije van tebe, niti nigde za morem, već pre svega u tvom sobstvenom trudu nad sobom. Pobediš li sebe, smiriš li sebe, postaćeš slobodan kako nikada ni sanjao nisi. I počet ćeš veliko delo. I druge ćeš činiti slobodnima i sagledat ćeš sreću jer će izobilovati život tvoj i razumećeš najzad narod tvoj i svetu istinu njegovu. Podvig vere ima dva momenta, negativni i pozitivni. Negativni se sastoji u odricanju sebe duše svoje i raspinjanju sebe na krstu Hristovom. Pozitivni se sastoji u nalaženju sebe u Hristu i vaskrsenju bogobrazne duše svoje. Hristo, ko hoće sa mnom da ide, neka se odreče sebe i uzme krst svoj i za mnom ide. Neka se odreče sebe, svoga ja, svoga razuma, svoje volje, svoje duše i uzme krst svoj. Neka raspne svoj ja, svoj razum, svoju volju, svoju dušu, sve biće svoje. Hristočežnjivi heroji Dostojevskoga vode život pun neprekidnog samoodricanja i samoraspinjanja. Oni idu za Hristom bez rezerve, bez ikakvih uslova, sa neprekidnim osjećanjem smirenosti. Čim se Aljoša, razmislivši ozbiljno, ubedio da Bog i besmrtnost postoje, tog časa je rekao sebi: hoću da živim za besmrtnost, a kompromise na polovini ne primam. Njemu je izgledalo nemoguće živjeti pređašnjim životom. Rečeno je: razdaj sve i hajde za mnom, ako hoćeš savršen da budeš. Aljoša je rekao sebi: ne mogu ja mesto svega dati dve rublje i mesto hajde za mnom ići samo na liturgiju. Starac Zosima je ova pločenje pravoslavnog bezrezervnog idenja za Hristom. I noći njegove i dani njegove ispunjeni su hristočežnjivim podvizima. Očaran i vođen prekrasnim likom Hristovim, on kao sunce svjetlo i tiho prohodi tajnu života svog. Knez Miškin je do superlativa doveo svoju beskrajnu veru u čudesnu ličnost bogočoveka. Doveo je do ekstaze, do urodivosti, do potpunog samozaborava. Makaru je duša iščilala u hristočeznjivom podvigu vere, ona je danonoćno budna i sveža za neizmjerno obožavanje prekrasnog lika Hristovom. Svim bićem svojim i hristočežnjivi heroji Dostojevskoga veruju u Hrista i idu za njim. Oni znaju, Hristos straži svega čoveka, ne samo deo njegov, parče njegovo. Vera na parče, vera uslovna, nije vera. Ako se carstvo čovečije ličnosti razdeli, propada. Za Hrista i pravoslavlje zlatna sredina je nemoguća. Zlatna sredina je nešto kukavički, bezlično. Zato je takav odnos čoveka prema Hristu nemoguć. Čovek istinski veruje u Hrista. Ako nepodeljenom ličnošću ide za njim, nepodeljenim srcem i umom i voljom, ako ide za njim uz prkos svih hučnih protesta bogoboračkog i buntovničkog uma, takva vera jedino ispasava čoveka od sumnje i od očajanja. Vera je krst i se raspinjanje sebe Hristu. No tako i zvana razumna racionalna vera, to jest vera sa dokazima razuma, vera po Tolstojevoj formuli,
Ja hoću da razumem tako da bi mi se svako neobjašnjivo stanje postavilo kao neophodnost razuma. Takva vera je skorušeni, opaki, tvrdi i kameni narast u srcu koji mu ne dopušta pristup Bogu. Takva vera je bunt protiv Boga, čudovišni porod čovečijeg egoizma koji želi da i Boga potčini sebi. Ima mnogo vrsta bezbožništva, ali je najgora među njima takozvana razumna vera. Najgora je jer osim toga što ne priznaje objekat vere, ona projavljuje i licemerstvo, priznaje Boga da bi odbacila samo biće njegovo. Nevidljivost, to jest nadrazumnost. Ja pitam sebe šta je razumna vera i odgovaram. Razumna vera je gadost i smrad pred Bogom. Nećeš poverovati dok se ne odrečeš sebe, svoga zakona. A razumna vera upravo i ne želi da se odrekne egoizma i još tvrdi da ona zna istinu. No ne odrekavši se sebe, ona može imati u sebi samo sebe. Istina se kroz sebe poznaje, ne drugčije. Da bi poznali istinu treba imati, a za to je neophodno neprestano biti samo sobom, biti samo u sebi, svoj i uneti istinu u sebe, pričestiti se njome. Razumna vera je princip đavolske gordosti, želja ne primati u sebe Boga, a izdati sebe za Boga. Samozvanstvo i samovolja.